Bože moj, dragi mine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Znači, jutro sam excited što ponovo snimam. Ovo mi je prvi ovako official video. Mada neću ovaj pustiti prvi da ide, nego Gio je, kao što sam i običala. Naravno, kada budete ovo gledali, to će već biti live. Znači, Inception YouTube-a. Deception. Kao što sam i najavila, naravno, danas ćemo da radimo IKEA haul, znači pokazat ću vam šta sam sve kupila IKEA prvi put u svom životu, najsvečaniji haul do sada. Šalim se, znači ranije smo isto kupovali u IKEA, ali od ovih što dobavljaju, ono totalno, znači smaglerski style. Ovo je prvi put, naravno, obviously. Znači ako prvo, prvi deo videa će biti da ću da vam pokažem sve stvari koje smo kupili, ali jedna stvar fali, u stvari tri stvari fale, koje treba još da nam donesu. I onda ću na kraju, tako da ću sačekati da se to sve razreši, da ne leprdam sad unapred, ali na kraju videa ću vam reći moje iskustvo u pitanju, znači, online kupovina preko IKEA Srbija. Nije baš najsjajnije, tako da stay tuned do kraja, gdje ću vam sve naravno ispričati, kao i uvijek od mene, 100% true, iskreno, sve onako kao što je bilo i kao što se i desilo. Ok, znači ovako, prve dve stvari koje ću da vam pokažem jesu ova presadka, dva ćebića, ćebići su pali, ovako, znači ja ću vama govoriti, cenim ovdje, odštampala sam, znači čitavu kupovinu, ćebet koštaju 2500, tanko ćebe, Lisa Marie, oba se zovu identično, jedno je ovako, znači ja nisam otvorila, sad ćemo zajedno, jedno je sivo, jedno je teget. Oh my god. Jedno je sivo, sad znam kako će kamera. Ovo je neon. Ovo udara u oči koliko je neon boje. Materijal je ultra giga mega predivan i prenežan, pamučni i onako divno pravo će bence da se onako ušuškaš. Jo, ne mogu da vam objasnim. Ovo je jako soft i jako mekano. Jako lepo i prijetno. Fina je ova siva boja, onako skroz je moderna, nekako u kombinaciji s tom neon, baš mi se dopada. I prijetna je jako, onako ono tanko ćebe, ovo nije zimsko ćebe, znači od ovog ćeš se smrznuti. Ovo ti je čisto da preko jorgana ili ono kao na dvosedu, na fotelji, to gledaš TV, se ušuškaš preko dana, znači tanko ćebe, kao što i piše u opisu. Ovo drugo, Lisa Marie, gdje se ovo otvara, čekaj, nisam pripremljena, trebala sam ovo otvoriti. Ko će razmišljati o svemu? Sad, ono što je bitno da vam kažem za ovu ćebad, to su mere. Mere su, znači, 130, hoćemo da bacimo, sa 170. Tako da ovo ćebe je stvarno prilično veliko i dugačko. I ono što primećujem jeste da je ovaj materijal onako skroz nekako stretch. Možete da vidite, znači skroz je onako nekako se rasteže, nije onako stiff, nije onako sintetika tvrda, nego stvarno je pamučno i stvarno je prijetno. Ovo je znači 130, ovo je za 170, jel sam dobro rekla? Da, 130 za 170. I to je to. Eto, ovako izgleda. Jako lijepa ova prijetna boja. Ja jako volim ovu tamnu boju. Sve što izgleda. A nije, to je zbog crvenog. Uglavnom, znači to je drugo ćebe. Zatim, uzela sam ova dva peškira. Ja nešto mekanije u svom životu nisam osjetila od ovog peškira. Ovaj peškir je predobar. Izgleda ovako. Znači, kao neka mint. Mint, ali onako prljava mint boja. Nije onako neon, nego onako mint, ali onako ugaslo je skroz pastelna, da, pastelna mint, onako bojica. Jako je mekan, izuzetno je težak, izuzetno je debel. I sad ću vam reći koliko košta. Znači, zove se, majko mi je ovo ime, ovo će biti izazov, zove se Afjarden.
i košta 1999 dinara. Da. E sad samo da vidim ovde, pošto ima, hvala Bogu, ovaj opis. Znači, ovo je 100 puta 150 cm, ovaj peškir. Znači, ovo je stvarno za Godzilla da se ono briše ili za nekog ko je patuljak kao ja, da se umota od glave do pete, tako da stvarno je odličan. Ovo je drugi, ovaj sad, ovaj se zove Frajen. Ovo je 1299 dinara. I njegove mere su sledeće. Znači, 100 puta 150, okej. Okay. Znači, izgleda ovako. Pravo onako, trava, zelena boja i ovo je mnogo tanji. Znači, ovo je onako, osjećam da je flafast i sve nije onako onaj baš ko kineski, oni tanki za plažu. Ovo je onako baš fin, ali nije flafast kao ovaj. Ovo je, znači, kao da imaš flafast i neki cotton candy na sebi, pre onako mekano. Ovo je malo onako stiff, a i tanje. Znači, ovaj drugi. Tako da to je to što se tiče ovaj peškira. Sad idemo na nešto što je meni odavno želja da kupim u Ikeji. Naravno, nakon što sam gledala jednu od mojih omiljenih youtuberki koju pratim i kod nje sam videla ovo gledalo. U pitanju je naravno Vivijana sa kanala Diana Edit. Ovo ogledalo je, ne znam, znači top. Ovo ogledalo je top. Ne znam, hoćete se videti. Ovo ogledalo je toliko čvrsto i toliko... Ja sam htjela, znači, da imamo ogledalo koje, gde mogu da vidim ono full i hair da namestim i da se našminkam i nešto što je stvarno onako zgodno. Do sad sam koristila ovo malo iz Aleksandra, koje je mnogo skuplje nego ovo. Ovo košta 1900. Ovo ogledalo košta samo 1999 dinara. Znači samo, pogledajte koliko ovo ogledalo. Ja sam jako oduševljena. Evo, pokazat ću vam, znači, naspram moje glave koliko je, ali stvarno je onako, možete vidjeti sebe full on. A sad ću vam pokazati, ajde, nije mi teško, pošto vidim ga ovde, pokazat ću vam ovo naspram ovog mog starog ogledala iz Aleksandra. Da li ste spremni? Znači, ovo je razlika. Ovo ogledalo je duplo skuplje. Ovo ogledalo je duplo veće i više od toga. Ovo i duplo jeftinije, izgleda fenomenalno, ima ovaj totalno neki minimalistički izgled, ja sam oduševljena, znači svima preporučujem. I ovo kad ga staviš na sto, baš je onako čvrsto i baš je onako, ima šta je osjećaj, neće sad poleteti ili se prevrnuti ili bilo šta, stvarno je ono, odlično, jako mi se sviđa ogledalo. Ok, sljedeća stvar koju želim da vam pokažem, jeste ovaj horizontalni, tako se zove, horizontalni držač kabela, Signum, tako se zove, košta 1229 dinara. I ovo je nešto što je Ivan uzeo, pošto kod njega on ima, znači, 1000 monitora, 1000 priključaka, katastrofa. I ovo je nešto što je stvarno korisno i gdje možeš stvarno da kupiš sve kabele. Posebno ću vam usnimiti to kako kad sklopimo, pa da vidite kako to izgleda. Tako da ovo kad smo vidjeli, ovo sam ja pronašla kao najbolja supruga na svetu. Tako da, stvarno je odlična stvar, neko ko ima, mislim, ružno je kad vidiš onako 1000 onih kabela i stvarno je teško i brisati i prašinu i sve, ovo je nešto što je stvarno zgodno za to i odlična stvar, tako da, definitivno plus. Zatim, sljedeća stvar jesu ove tri limenke, ovo mi je ultra giga mega cute i ovo sam kupila za mamu, ne znam da li će se, nešto se slabo vidi, onako skroz je pastelno gore, ovaj poklopac, znači ima tri, ima ovaj pink, ima ovaj mint i ima ovaj žuti. Jako su slatke, vidi kako su slatke. Cute! Ono tipa, ne znam, onako kad zatvoriš skroz je kao ono vakumski, možeš da staviš unutra žitarice, kafu, šećer, šta god, izgleda ovako. Znači, ovo, taj komplet se zove Udi i košta 499 dinara. Znači, stvarno za dž. Jako lijepo izgleda. Zatim, još jedna stvar koja je vrlo...
tražena kod nas u kući, pošto imamo samo dve i onda se večito da li se jedna koristi za nešto, onda Ivan traži, onda ja tražim to, gde je, šta je, onda ona je dovoljno, nije dovoljno velika, bla bla bla, tako da sam ja kupila nama novu i ovo je od stakla, znači ovo je ova mizura i sad ću vam reći kako se zove. Zove se Vardragen i košta 649 dinara. Ovo čudo. Dobro, ima jedna crna činija koja tek treba još da nam stigne. Zatim imamo, znači, bakik, duboki tanjiri, 212 dinara. To su ovi ovde. Ovi su mi se jako svidjeli, zato što su nekako crni, a moja duša je crna. I ovaj, to se jako onako slaže ovaj, sa mnom i sa Ivanom, tako da sam nam kupila ove dva, jako, jako, jako je slatko i nekako, ne znam, minimalistički i ono, savršeno. Ja u suštini najviše volim da koristim za posuđe plastiku, onu koja može da se greje, ovaj, meni je to nekako, najviše volim taj šareni dizajn i to sve, ali ovako od ovih, baš ozbiljno ovo posuđe za odrasle osobe, ovaj, najviše volim ove tamne neke boje, ne znam, meni se to nekako... najviše mi leži. Zatim idemo ovdje po spisku. Zatim uzela sam ovu čašu. Ovu čašu sam uzela i ovu iz sljedeću koju ću vam pokazati. Ovu krilu, sorry. Ove dvije čaše sam uzela za Ivana. Zato što Ivan večito koju god čaša ja da kupim, kako god pijemo sok ili nešto, njemu je to, a kako je ova čaša za patuljke, za patuljke. Znači večito kuka kako nema dovoljno velike čaše. Ove, tako da sam mu ja kupila ove dvije, pa ima da bira kriglu ili ako hoće ovu drugu. Ove, mislim da je ovo vrlo veliko. Pošto je moja glava velika, a ovo je skoro kao ona. Tako da onda znajte da je veliko. Ova čaša je 149 dinara, a krigla je isto 149 dinara. Da. Čaša se zove Lodrat, a ova krigla se zove Mjod. Ja nemam pojma da čitam. Čitam kako je. Po vuku. Pa sad, kako ispadne, ispadne. Sljedeća stvar koju smo pozarili jesu ovi štapići. Znači oni su koštali 199 dinara. Imaju kao na sebi neke... slatke paterne, tako da, eto, znači drveni štapići. Zatim, uzela sam ovo. Ovo sam uzela zato što caca kad uđe kod nas, večito kuha kako nemamo mutilicu, pošto ona sve njene kafe mora da muti sa mutilicom, inače to ne stvori se takva pena i ne znam nije šta, znači ja Ivan to uopšte ne koristim, ali eto, kupila sam za mamicu da ima kad dođe kod nas, da bude srećna. I to čudo košta 129 dinara, da li verujete. Zatim šolje. Ove šolje su jako lepe i ja sam oduševljena. Znači, u pitanju su Fargrik, tako se zove ovaj serijal. I dobiješ po dve, ako sam ja dobro skontala. Znači, ima ova teget, ima ova tirkizna. I ima ova, joj, razlupat ću sve, i ima ova mint, ovako izgledaju, iskreno ova tamna mi je najlepša i najviše mi se sviđa. Uglavnom, znači po dve u kompletu, jako su slatke, onako su manje šolje, znači nisu one onako od 3 litre za belu kafu, znači ovo su one onako short coffee ili, ili za crnu kafu, odlične, odlične. I... ova tegi se slaže sa, znači u stvari sve ove imaju komplet tanjire koje možete da kupite. Ja sam kupila ove najtamnije, ove što ćete vidjeti malo kasnije. Znači ove šolje su 89 dinara. Da, zatim imamo činiju malo za 199 dinara koja se zove Vardagen. Izgleda ovako, ona je u kompletu sa ovim tanjirima što sam pokazala, ovi crni. Slaže se. Ovo sam kupila onako čisto da imamo za griska i cijelo za ne znam, ono kikiriki ili tako neke stvari. Jako je slatka, mala je prilično, ali sviđa mi se. Evo ga, ovo su Fargrik činije. Znači one su bukvalno identične kao ove šolje što sam pokazala. Identična je ta boja, prelepa, prelepa, onako hladna, tamno, plava. Izgledaju ovako. One koštaju 149 dinara. Znači, preslatko, preslatko. Zatim u kompletu sa tim uzela sam ova dva tanjira za 199 dinara. Znači, iste su te boje.
izgledaju ovako. Znači, nisu duboki kao oni crni, malo su bliži, ali definitivno su ove duboke tanjiri. Zatim, za 169 dinara uzela sam ove dve činije koje su preslatke, preslatke. Zovu se dinera, tako se zovu. Jedna je pink, pastelno pink, druga je onako pastelno, pastelno siva, siva je pastelno svakako, bravina. Ali su onako mat. Znači, ono što se razlikuje od ovih drugih činija, evo, uzet ću ove čisto da vam pokažem. Vidite koliko se ove sjaje, a ovo je onako skroz mat, skroz je ugasao taj ovaj top coat, znači skroz je onako mat, jako je slatko, ovo mi je ono tipa za porridge ili za tako nešto, ono pahuljice, za doručak, jako slatko. Znači, to sam rekla, 169 dinara je ta jedna. Ok, idemo dalje. Znači, ovdje na spisku mi je 100, znači uzeli smo veliki 100 za kuhinju i to smo za taj 100, znači to tek treba da stigne. Nije nam stiglo, ne. Ali čućete na kraju videa. Uglavnom, naša kuhinja, pošto mi živimo u zgradi, majko mila, znači naša zgrada je izgrađena pre 150 godina, bukvalno. I taj koji je gradio to je bio nekom žešćem tripu, pošto naša kuhinja bukvalno je 2 metra široka, a dugačka je, ne znam, sad lupit ću, ali dugačka je sigurno 4-5 metra. I jako je nezgodno u nju staviti bilo kakav stol ili bilo šta da kupiš ovako. I stvarno nam je ovo baš super leglo, zato što smo uklopili tu ploču i nogare i oblik i dužinu, jer možeš sve da uklopiš tamo, znači da upariš, da bude baš za tvoj prostor, i to je nešto mi je ono fantastično okej. Tako da smo to uzeli u pitanju, znači Limon i Adils. Limon je 100, Adils su noge, nogari, ali to ćete vidjeti, znači na kraju hoću da sačekam da i to stigne pa da vam pokažem kako to izgleda, tako da to je to. Dalje, imam još dvije šolje da vam pokažem. Jedna je, a gde je druga? Šolje se zovu dinera, koštaju 199 dinara, izgledaju ovako. Ovo nešto mi slabo u kameri, ali je onako malo jača pink, ali ipak je pastel, ali ovdje nekako belo izgleda. Zašto? Inače je pink, ovo je onako siva i ovo su prave onako malo veće za za belu kafu i to mi se sviđa, to sam uzela dve da imam za van iza mog trakog, da pijemo kaficu, tako da to je sljedeće. Zatim uzela sam, uzela sam ovu rukavicu za... Rukavica, znači pogledaj ovo, za rernu, pošto nemam ni jednu i već to koristim krpe kao debil, tako da sam sad uzela ovo čudo koje košta 299 dinara, ali jako je debela i onako baš vidim da ono ima u sebi jedno 40 slojeva, tako da mislim da će ovo biti super iška. I posljednja stvar, ne, ovo sam vam pokazala ovo. Ovo činiju nisam, ne znam zašto. Ovo mi je promaklo sa spiska. Čekaj da vidim. Samo da mogu da vam kažem koliko koštam. Mislim da je ovo za 199 dinara. Ali sam, ne znam, možda sam pokazala, možda sam, nijem pojma. Ovo sami se već vrti u glavi od svega. Onako kao neka sivo, nijem pojma, sivo-crna boja. Tako nešto. Uglavnom, i posljednja stvar jesu ove činije. Uzela sam 3 kompleta. Znači, mikrofon je odleta. Uzela sam 3 kompleta ovih činija. Koje izgledaju ovako. Znači, prvo imamo ovu malu. Where are you? Znači, ova je 299 dinara. Ako dobro vidim ovdje. Ima ove ručkice koje ovako, jel, otvoriš. I to se skroz vakumira. Ovaj deo, znači, može da ide u rernu i može da se greje. Jako su slatke i super su za frič. Ako praviš, recimo, unapred, tipa za 7 dana, ako praviš obroke, ovo je odlična stvar, savršenstvo. Ova je još veća. Ova je 499 dinara. Znači, isti taj princip sa ovim. Skineš i to je to. Jako je slatko. I ima ova najveća, nije više mjesta ovdje da stavljam, ova najveća košta 699 dinara i ovo je kao ono neki mali džuvač. Izgleda ovako, ovo uopšte nije teško. To je stvar koju ja najviše mrzim i zato volim da koristim plastične posude. Najviše zato što su te staklene tako teške za pranje i tako su glomazne i jako su teške u ruci. Znači, ja to ne mogu da podnesem, ne znam, ne volim to jako.
Ovaj, ali ovo uopšte se ne čini tako ovaj, teško. Stvarno su lagane ove njihove posude, tako da ono, to mi je totalni plus u mom svetu. I to je to! Znači, sada sam vam pokazala. I sad ćete naravno da čujete ovaj, utiske u drugom dijelu videa. Kakvi su mi utisci za IKEA Srbije online kupovinu. Ok, mine. Znači, sada sledi nastavak ovog videa i atmosfera je crna. Atmosfera je mnogo, mnogo sumornija i ovaj, nisam više toliko raspoložena, mada ni tada nisam bila, ali dobro. Znači, sad ću vam reći moje utiske koji su očajni, to mogu vam u startu da vam kažem. Sad ću vam reći sve moje utiske, znači što se tiče online kupovine u IKEA. Hoću da naglasim još jednom da je to online u pitanju, znači lično nisam bila tamo, verujem da su svi divni, slatki i predivni, da je sve savršeno organizovano, ali što se tiče online kupovine, katastrofa, znači to je najblaža, znaš ono onako kad, kad nešto ti se desi i onda onako kontaš, e brate, da, zauvijek ćemo biti Srbija i kad to kažeš Srbija misliš ono Uzbekistan ono i tako slično, jel? Što se tiče nekih stvari. Ove, uglavnom, znači šta se desilo? Ovako, desilo se to da, znači, ovako, da vam kažem unapred. Naručili smo sve. Ivan i ja smo naručili sve zajedno, radovali smo se, kliktali, bla bla bla, sve je bilo super, ovo ono. Sve što smo hteli, sve su imali, sve smo poručili i mi smo pukli negde oko 30.000 na celu tu kupovinu. U okviru te kupovine kupili smo znači 1000 tih nekih manjih stvari kao što ste videli za kuću. Sve ono što ste videli u prvom delu videa, plus smo kupili kuhinski sto. Naša kuhinja je jako, to sam vam rekla, znači jako je uzana, a dugačka i stvarno nam je trebao specifičan sto i baš taj sto nam je bio savršen i kao je, našli smo sto za nas koji je bio, vajde ne znam, 200 sa nešto uzano jako, taman onako kako nama treba, organizovali smo i ovaj, uklopili noge i sve i šta je znam. I to je bilo nešto što je bilo onako, jel, kabastije pored svih tih stvari. Dostava košta 5000 dinara, znači za to sve. I recimo, čak smo proverili, ako kupuješ, recimo mi smo kupili taj sto, ako kupiš nešto još, znači sve što je kabastije, kabastije, to više i više i više plaćaš. Tako da definitivno se ne isplati kupovati online ako hoćeš da opremiš recimo sobu ili čitav stan, mislim, ne znam, definitivno ne nikako. Tako da, eto, znači, kao što sam rekla, ceo naš račun je bio 30.000 plus 5.000 dostava da nam se to donese. I najveći, u stvari, problem u celoj toj IKEA priči, po mom mišljenju, jeste što oni uzimaju pare unapred i prodaju robu koja nema na stanju. I oni ne znaju kada će ona biti na stanju, što je najgore od svega. Znači, mislim da je to totalni, totalni promašaj, nemam reći. Ovako kao što smo se mi proveli u toj online IKEA shopping aferi, znači iskustvu, znači nisam se provela sa najgorim firmama ovde po Srbiji, najmanjim, najtrešerskim, od najvećih do najmanjih što sam do sad bilo šta naručila, od kante za smeće, one kurver, preko make-upa, preko IT opreme, aparata, svega. A vi znate kroz moje videe koliko ja kupujem online i koliko volim i koliko je zgodno i koliko vam uvek to sve ove, uvek vam pokažem šta i kako i objasnim, znači stvarno imam iskustva u online shoppingu. Ovo je beyond the far, znači ono najgore do sada. Znači ovako, prvo smo, kada se to sve, znači kada smo i to poručili, sve super, onda nas je prvi poziv smo dobili, tipa sutra ili preko sutra nešto na taj fazon, vrlo brzo, gdje se javila jedna službenica koja nas je obavestila da nema neke dve činije i nema neka rukavica za rernu. I pitala nas je da li vi želite da mi vama vratimo sada te pare
za ta tri itema, znači za te tri stvari, ili želite da vam ipak dostavimo ovo sve bez te tri stvari, pa onda kada one dođu na stanje, mi ćemo vam odmah onda naknadno to poslati. I mi kao ono, ma pošalji brate, bita nam je sto, ma baš me briga za krpu za šporet, nebitno. I to je bilo to i kao ok, doći će ono tipa za 2-3 dana, tako je nešto bilo. Kao će nam dostaviti to sve. I ono što je mene, prva stvar koja me iznervirala kod te službenice je to što, znači, znaš li tip službe, tih što rade na telefonu i šta znam koji se javljaju, u Aleksandru ima jedan lik koji tako priča, bože, i znači, toliko me to iznervira, toliko me, znači, ne mogu da vam objasnim. Kad neko priča, znači, kao puž, znači, mi sad ako nju slušamo, što je on stavio na interfon, kao, da li vi želite onda da mi vama pošaljemo, znači, stondirana, brate, 300%, znači ono, pick up the pace, ženska, brate, nema vremena, pričaj normalno, ono, budi srećna što imaš taj posao, razumeš, i nasmejana, i malo ubrza, i ritam jebote koji ti, ono, znači, nemam vremena, te slušam ceo dan. Ne znam, mene to jako iznervira kad ljudi tako se razvlače sa rečenicama, što naravno je mini ništa, znači mini detalj naspram cijele ove priče koje ću vam ispričati, ali počinjemo sa, znači prepričavam sad moj utisak. To je prvo sa koja me ono malo osmorila, to je ta žena koja je pričala, znači, i sad ti pričaš, hoćeš da kažeš, ne, ona, je, za te dve šerpe, dobro, okej, okay, važi, sporazumeli smo se mi to na kraju. I okej, okay, ajde, sporo priđu, mislim na tako nešto može da se nasmeši i to je to. Idemo dalje. Zatim je prošlo tih par dana i nama je stigao paket. I mi smo otvorili paket i ono, nema stola. Stola, ni traga od stola. Ma kakav sto? Ma nije ni noge, ni jedna noga od stola, nema ništa, ništa, ništa. I naravno, Ivan odmah nazove telefonom, oni imaju tu, još kao se hvale, znaš, kad nazoveš tu online tu službu, šta već, oni kao upozorete kako oni snimaju sve razgovore radi bolje kao usluge za mušterije. uglavnom, mi nazovemo... I javi se sad neka 65. službenica koja, i mi kažemo šta se to desilo i da gde je naš sto, ono, znači platili smo sto, gde je naš sto, gde je naš sto, šta se dešava. I ona nama kaže, dobro, a koji je broj vaše poružbine? E, onda diktiraj 6821G15-18. Dobro, sad to sve traje i traje i traje. Onda ona to traži. Pa traži. Kao da traži ono minđuš u pesku, znači ne znam, jednostavno ono, to je proces. Okej, nađe ona to. Aha, a čekajte, šta je ovo ovde nešto? Ovde nešto tu je, već bio neki slučaj. Znači sad mi njoj sve polako ponovo prepričavamo, znači šta je, da su tu falile činije, da je tu falila rukavica, da to nema nikakve veze, da smo se već dogovorili sve i da nama treba naš sto, gde je naš sto, zašto nije sto, obećan nam je sto, platili smo sto, sto je bio na stanju, nije nam rečeno da nije bio na stanju, znači gde je naš sto? E onda ona, a kako se zove taj sto? E, onda ti treba na tom njihovom jeziku žmrmr, razumeš, da njoj objašnjaš kako se zove taj sto. Joj, i onda u jednom momentu ona kaže, ćuti, ćuti, to traje, ja sad vama to pišem, to traje, to je kao ono, događaj. I u jednom momentu ona se javi kao iz tog razmišljanja i kaže, pa čekaj, kao, pa to je, to nije sto, kaže, to je neka daska. Znači,
kad nisam propala kroz ono, Ivan je pričao s njom, ja nisam bila tu, ali mi je prepričao. Znači, kad mi je izrekao to da je rekla, znači, kad nisam propala kroz sprat ovaj na kom se trenutno nalazim, znači, ja, koja u životu svom nisam ušla u IKEA robnu kuću, znam da u IKEA postoje stolovi koje sklapaš, znači postoje ploče koje uklapaš sa određenom dužinom, bojom onog drveta, sa određenim nogama. Znači to su sve različite stvari koje ti uklapaš. To je poenta IKEA. Znači ti radiš čurko u IKEA. Znači ti radiš u IKEA i ti meni kažeš to nije sto, to je neka daska. Šta vi meni pričate? Da li vi možete da verujete? Šta? Ne, znači ne mogu. Uglavnom, konačno se mi sporazumemo sa njom. Šta je daska, šta je sto, kako se zove taj sto, kako zovu noge, pošto i noge imaju svoje ime. I ona kaže, dobro, vidjet će ona to sve da reguliše, sve super. Hoću da kažem samo jednu stvar, a to je da su svi ti radnici sa kojima, pošto smo još je bilo tu radnik, sad ćete čuti sve, hoću da kažem da su svi bili izuzetno ljubazni. Neki su bili, kao što kažem, potpuno neobrazovani, u smislu neobavešteni, drugi su bili potpuno pogubljeni, nestondirani, ali su uglavnom svi bili ljubazni i stvarno niko nije bio bezobrazan u svim tim razgovorima. Znači, to moram da naglasim, iskreno. To što je tamo apsolutni mayhem od neorganizacije i što lud je bez buljenog, to je sasvim druga priča, u to ne ulazim sad, jel? Ali ti ljudi, kao ljudi koji su se javili, su bili prilično kulturni, jel? I, okej, nebitno, znači, ona tu će da vidi sad tu šta se tu desilo i zašto mi to nismo dobili, bla, bla, bla. I sad Ivan joj kaže, pa moguće da ste, da je možda taj koji je kurirska ta služba koja je to pokupila, da nije skontala da ima dva paketa za naše prezime, da bla, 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 ovo ono. Ona tu kao nešto, ne znam, nema pojma, ovo ono, ajde kao vidjet ćemo, dobro. Prođe tu još par dana i ja vama već snimim moj prvi deo videa i sad čekam, ne mogu ni da završim taj video da vam pokažem to, baš sam se radovala da vidite to sve, eto došla IKEA u Srbiju, znači svi smo uzbuđeni. I međutim niko se ne javlja. I mi opet nazovemo, javi se treća službenica koja nema pojma ništa i sa kojom smo sve iz početka morali da pričamo i da objašnjamo šta je bilo sa jebenom rukavicom za šporet, šta je bilo sa činijama, šta je bilo sa stolom, šta je bilo sa svim ovim razgovorima. Znači, majko mila, pazi ti, znači ja sam već 45.000 puta do tad poželila što sam možda bilo šta naručila i znači IKEA mi je došao do ovde za ceo život i sve mi se smučilo. Znači, kad moraš nekome ko nema pojma, znači ono tabula rasa, znači da ono objašnjavaš od 0 do 100 sve iz početka, brate, ko te stavio tamo, ko te organizuje, ko šta se dešava, znači... Uglavnom, ta treća znači, službenica koja je iznenađeno po prvi put čula našu priču i potvrdili smo sve, da, to nisam rekla, znači ova druga sa kojom smo pričali je čak tražila da mi njoj pošaljemo fotografiju tog našeg računa. Pazi ti koji je to bezobrazluk. Znači da ja tebi šaljem fotografiju mog računa, već sam ti dala pare. Znači sve do sada u životu u Srbiji što sam kupala uvek se plaća jebote po uzećem. Znači normalno, dobiješ, vidiš, platiš. Ali znači pored svog tog bezobrazluka što unapred uzimaju pare za robu koju nemaju, jel tako, što naravno ne piše na sajtu i ne dobiješ obaveštenje, ona meni traži da ja njoj uslikam, da ja njoj tražim, da ja njoj sve to i da onda ja to njoj još i pošaljem. Si koji bezobrazluk, more, marš, znači da ti ne bi slala, da ti ne bi fotografisala. Sve je kupljeno online, znači već postoji u njihovom sistemu. Već postoji u njihovom sistemu i apsolutno nema
Ali to je tako sad, da neko ko ne zna, ko je možda ljudi koji nisu toliko obavešteni ili nemaju iskustva sa online kupovinom, šta ja znam, jadni bi odmah slikali, tamo bi se cimali, ne znam nija šta. Mislim, ko je to, ono, sram ih bilo, baš stvarno, onako, ono, dno dna, znači, ono, užas. Uglavnom, idemo dalje. Ta treća kaže, opet sve smo joj Eli ispričali, treća službenica, kao sredit će ona nešto i doći će opet, ne znam kad je rekla, koji dan. I stvarno, znači, tog dana ili sutradan zvao je neki lik koji je rekao, koji nam je zakazao, znači stići kao utorak, mislim da je utorak bio, da, kao stići će utorak, što je naravno, jel, posle vikenda, jel, još tu prošlo par dana. Da, znači ono kao 2-3 nedelje, koliko je prošlo, 3 nedelje. I kao stići će, znači od 12 do 16 časova da očekujemo naš sto i naše sve te stvari koje nam duguju za naše pare koje smo im već platili, jel tako? E sad, side story koji morate da znate, još nisam pričala ni na jednom od mojih kanala, tako da vratno nemate pojma. Ivan i ja trenutno na Fruškoj gori renoviramo našu kuću i tamo su majstori i gradi se ograda i apsolutni je haos. I ja vama ne mogu da objasnim, vjerojatno ko je gradio od vas zna kako to izgleda, koliko je to posao i koliko je to nivo stresa kad radiš tako nešto. I obzirom da su oni rekli, jel, utorak od 12 do 16, mi smo se tako organizovali da to vrijeme odvojimo i da sačekamo taj paket. I pored svih tih obaveza i pored svih tih ono gungula i frka i svega, još plus toga Ivan je uzeo godišnji da bi mogao tamo da, nismo išli ove godine na more, nego htio da iskoristi godišnji da bude tamo prisutan, da može da pomogne, da može tamo da nagleda, da bla bla bla, znate već sve kako ide. I izdvojimo to vrijeme i čekamo i čekamo, dođe taj utorak i čekamo i čekamo i čekamo i čekamo i čekamo i naravno, apsolutno se niko nije pojavio. Nismo dobili obaveštenje, žao nam je, neće stići danas, stići će ne znam kad, sad jebi ga, izvinjavamo se ili bilo šta. Znači ništa, bez riječi. Koji je to level bezobrazluka? Znači, ja to nisam doživjela ni od jedne firme u Srbiji. Ovo je presedan. Znači, presedan. Tako da džabe ti IKEA i džabe ti da je, ne znam šta, brate, ako je u Srbiji, mora biti sjebano. Znači, mora biti sjebana organizacija, mora biti bezobrazluk, mora biti, znači, ne znam, jednostavno, katastrofa. I, naravno, mislim, Ivan je toliko popizdao, odavno ga nisam videla da je tako baš bio, ono, prevrio. Mislim, Ivan, ja stvarno nismo u tom fazonu, da, ali znači kad ga dovedeš dotle, onda stvarno ono, si, znaj da si džubre i da si nekog iznervirao baš ono, ako Ivan popizi tako, on je flegmatik, njega retko šta može da pomeri, verujte mi na reč. Uglavnom, Ivan je nazvao i onda se javio 65. lig. Mislim da mi je rekao da se zove Mirko ili nešto. Mirko, ako gledaš, pozdrav za tebe, ti si super. Verujem da to nema nikakve veze ni sa tim radnicima, ni sa vama svima, znači tamo to je neki higher level, neki management, neki, nešto, nebitno. Uglavnom, javio se taj lik i onda Ivan njemu sve ispričao, ponovo i popizdeo. On ništa nije mogao da kaže, znači on je samo, ja ne znam šta vama da kažem, ja se izvinjavam, eto, nijem ništa pametno da vam kažem. Znači ništa nije ni rekao, e dobro, doći će ti tad, izvinjamo se, evo daj šaljemo odmah, ej di je, pogino je negde u putu, kurir jebote, ili nemam pojma, znači ne, samo tako bla, jednostavno. Apsolutno, bez ikakvog nekog objašnjenja, bez ikakvog nekog, samo kao izvinjenje. Kaže, jedan, pa meni ne treba izvinjenje od tebe, šta meni vrede da ti meni izvinjaš? I ovo što sam ja sad ovako, to ni nema veze sa tobom, ja to znam. Meni treba da mi bre donesete moj sto, evo te. Znači, ne mogu da verujem. I onda, ima još. I onda je taj lik rekao, da će on valjda, ne znam šta će to da vidi, šta je kako, onda je zvao ponovo. Onda je rekao da oni nemaju to na stanju. Ni sto, ni tečinije, ni ništa. I da će taj sto i to sve da bude
ne znam, za par dana ponovo na ovaj, kako se zove, na stanju i da, ovaj, da će on nama to da javi, da će to da stigne i Bog zna kako. Još uvijek nije stigao s to. A, ne verujem! Ne verujem, znači, ne verujem. Gde mi živimo, brate, znači, katastrofa. Tako da, eto, IKEA, duguje nam pare i ne znam šta da vam kažem. Znači, definitivno vam ne bi savjetovala da pazarite online u IKEA. Verujem da lično kad se ode da je okej, da stvarno ono dobiješ ono što ima tamo, vada, jel? Ali ovo je stvarno bezobrazluk, lopovluk i sram ih bilo da uzimaju ljudima unapred pare i to velike pare i da mi da nismo sad zvali svih tih 50.000 triliona puta, ko zna da bi se nama iko ikad javio tamo, da bi iko ikad nama bilo šta tamo poslao naš sto ili bilo šta. A naravno uzeli su pare, uzeli su 5.000 za dostavu, uzeli su sve što je pisalo da treba da se uzme. To su vrlo na mestu i kad treba pare da se uzimaju, tu su jako pametni i organizovani, sve savršeno funkcioniše u tom domenu. Tako da ja ne znam, dragi moje gmine, da će nama taj sto uopšte stići. Sad, poslednja informacija je bila, znači, da sledeće nedelje, evo danas kad vam to snimam, danas je nedelja, sledeće nedelje, kao u toku nedelje, treba da stigne to sve na stanje i onda ćemo to dobiti. Tako da ne znam, eto, u jednom od sledećih videa ću vam reći šta se desilo na kraju, da li smo uopšte dobili taj 100 ili su nam pokrali pare i šta se desilo, ne znam. Nadam se da će stići. Ne bih voljela nikome da se desi ovo što se nama desilo i da doživite ovako iskustvo prvi put u svojoj kupovini u IKEA online. Znači, katastrofa, katastrofa. Tako da, eto, još jednom ponavljam, ti ljudi koji se javljaju na telefon verovatno ne nose tu krivicu, većinu krivice naravno nosi management i nešto što je higher up, ali definitivno da je, mislim, mogli bi malo i oni da se obrazuju i da se potrude, znači postoji u Srbiji more ljudi koje bi dalo desnu ruku da ima posao u IKEA i da radi u toj centrali, da sedi na stolici i da ladi jaja i da se javlja i da kucka i da ono, ne znam, proverava Facebook sa levom rukom. Tako da, stvarno, ljudi, potrudite se, budite malo zahvalni za ono što imate i malo se obrzujte i nemoj, brate, da mi kažeš nije sto, nego je daska, zato što ono ću, ne znam, duđem u slušaj, sad te upucam, ono. Znači, brate, otvori jebeni sajt i malo vidi šta tvoja firma prodaje, firma u kojoj ti radiš. Da, mislim, ono. Tako da to je tog mine moje, sve sam ispričala, rezultat je unknown, ne znam šta se dešava, nemam pojma šta će biti, eto, nadam se da ste barem uživali u prvom delu videa, pošto je ali ovo je surova istina. Kao što je kod mene, znate da će biti i da ću vam sve reći onako kako jeste, pa sad svidjelo se to nama ili ne, takvo je stanje. Ljubim vas puno, like, share, subscribe i Ostanite uz kanal, pa čućemo, vidjet ćete u nekom sljedećem videu šta se na kraju desilo. Ljubim vas puno i vidimo se.